Poštovani građani Dimitrovgrada, poštovani gospodine predsjedniče Vlade Republike Bugarske, dragi Plamene, poštovani predstavnici drugih opština, malo pre je gradonačelnik, odnosno predsjednik opštine, odnosno kmet, pričao da sam mu nešto obećao, a on ne zna da ja razumem, da ja razbiram bugarski. Jer ja sam odavde iz Južne Srbije. Gde još niko ne može da utvrdi kojim jezikom baš tačno govorimo. Da li je više srpski ili bugarski ili ne znam koji, šopski ili tako dalje. Ali jedna stvar je ista na svakom jeziku ovde. I u Dimitrovgradu i u drugim opštinama oko vas. I tu podržavam ono što je kmet rekao. Naravno da sam veoma srećan i zadovoljan što ovde se danas nalazimo u miru. Što se nalazimo kao primer saradnje između dve države i dva naroda. Nismo baš uvek u našoj istoriji bili pametni. Lakše je bilo voditi ratove i sukobe nego živeti u miru. Ja vam zato želim da vaša deca i naša deca više nikada međusobno ne ratuju, već zajedno da ratujemo, da se ovde otvore neke fabrike, preduzeća i da svi živite bolje ovde. Radujem se što možemo, što naši prijatelji iz Bugarske su nas podržali na našem evropskom putu. Nije to lako. Evropa bi trebalo da pomogne i ovom delu kroz prekograničnu saradnju. Tako da ja pozivam svog kolegu da napravimo u narednom periodu i sednice dve vlade, vlade Bugarske i vlade Srbije, o našoj bilateralnoj saradnji između dva naroda i dve države, ali i o prekograničnoj saradnji, odnosno otvaranju nekih ekonomskih projekata. Jedno je pitanje infrastrukturni projekti, putevi, pruga, gasovod, otvaranje malograničnih i graničnih prelaza, ali je ono što je najvažnije, to je ono od čega se živi, a to je da imate radna mesta. Ovde je prosečna plata i prihod po glavi stanovnika daleko ispod republičkog proseka. Stopa nezaposlenosti je relativno visoka i to su zajednički problemi koji, siguran sam, ovde muče i Bugare, i Srbe, i sve druge koji žive u Južnoj Srbiji. Ovo je policija, nemoj se sekirati. Sve je u redu. Ja želim još jednom da kažem da će vlada Srbije da učini sve što može, da se i neki konkretni problemi koji postoje, koji su više deo birokratskih shvatanja određenih pitanja, kad je reč o položaju bugarske nacionalne manjine u Srbiji, da ćemo kroz rad Saveta bugarske nacionalne manjine probati da te sve stvari ispravljamo u narednom periodu. Znači, veoma vam hvala što ste me danas pozvali ovdje da prisustvujem otvaranju spomenika, mada meni kao ministru policije više leže ova zatvaranja nego otvaranja, ali u svakom slučaju ovo je važno da se svi zajedno dogovorimo, da obeća i vlada Srbije i vlada Bugarske, da ćemo da napravimo jedan ekonomski forum, ekonomsku konferenciju u organizaciji dve vlade, dva ministra ekonomije ili nekih drugih funkcionera i da ovde sledeći put kad se nađemo da se otvori neka fabrika, preduzeće i da se otvore radna mesta za vas. To će biti svakako najveći doprinos svakome od vas koji živi u ovom kraju. Pošto smo tako blizu jedni drugima, narešto mi odavde iz Južne Srbije, pozivam vas još jednom na građenje međusobno dobrih i tolerantnih odnosa. Lako je podizati ratove, teško je živeti u miru, a znate kad je čovek siromašan,
kad je gladan, onda ostaje i da se razgovara o nekim nacionalističkim ili šovinističkim temama. Zato je spas za sve nas ekonomski razvoj, naše međusobno povezivanje i traženje zajedničkih interesa Bugarske i Srbije. Siguran sam da ih imamo mnogo više nego što ih Bugarska ili Srbija ima sa nekim zemljama koje žive, koje su u Skandinaviji ili na Baltičkom, u Baltičkom zalivu i tako dalje. Ovde smo upućeni jedni na druge. Kakvi smo da smo? Da li se manje volimo ili mrzimo? Da li smo više slični ili smo manje slični? Čije su pesme, da li vaše ili naše? Čija je neka hrana, da li je poreklom iz našeg ili iz vaše kraja? Svejedno, to je Balkan. A Balkan je poreklom turska reč, koja ima dve reči. Bal i kan. A to oni koji znaju turski, znaju da jedna reč znači krv, a druga med. Mislim da je dosta bilo krvi, vreme je da malo probamo taj med. Živeli! Bravo.